Dobroveče. Ekskluzivni gost Tanjuga, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Predsjedniče, hvala vam što ste posle ovako teškog i napornog dana odvojili vreme za ovaj razgovor. Hvala vama što ste me pozvali. Za početak, eto, bili ste u Merošini, upravo ste išli do onda autobusom. U blizini je i autoput koji će povezati Beograd i Prištinu, a pre nekoliko dana ste se vozom vozili za zaista neverovatnih 30 minuta od Beograda do Petrovaradina. Kada sve to pogledate, šta građanin Vučić kaže predsjedniku Vučiću kada vidi tu Srbiju? Šta građanin Vučić kaže predsjedniku Vučiću? Kaže mu da je morao bolje i više i da vidi da mu je potrebno još malo energije i nekih boljih rešenja, manje grešaka. To kaže građanin Vučić i kaže, ali ja sam zadovoljan onim da sad na drugačiji način odgovorim. Zadovoljan sam trudom, sad nema bezgrešnih i valjda samo oni koji ne mogu da govore o svom radu i kritikuju druge su bezgrešni, ja nisam. I pri tome kada kažem da nisam bezgrešan, ne mislim da govorim da mi je greška naivnost zato što, ili to što sam mnogo dobar, pa verujem ljudima, što obično one koje se kandiduju za misiju, ne znam kakvi koji učestvuju u različitim show programima, govore o sebi. Naravno, kada radite težak posao u kojem na dnevnom nivou morate da donosite mnogo odluka vitalnih i ključnih za jednu zemlju, a odluke morate da donosite, podrazumeva se da napravite i greške, ali suštinski Srbija ide u dobrom smeru. Srbija je poslednje dve godine ima, to sam danas vidio, vidite, to je interesantno, kad god razgovarate sa ljudima i to im kažete, vi vidite kod njih neku vrstu neverice, ne zato što oni misle da ih vi lažete, već zato što nisu navikli na to i sad ljudi ne razumiju kako to kad im kažete da Srbija u poslednje dve godine ima najveću stopu rasta, kako je to moguće kad toliko su nam niže plate nego u Nemačkoj i tako da je. Sad ljudi teško shvataju da mi zaostajemo preko 100 godina u odnosu na neke od najrazvijenijih evropskih i svetskih zemalja, ali da sada tu razliku nedvosmisleno smanjujemo i sa druge strane postoji ta vrsta gubitničkog mentaliteta i mentaliteta kuknjave kod dela političke javnosti i to je ono što svakako moramo da prevaziđemo. Ako smo mogli da pobeđujemo u košarci, odbojci, rukometu, vaterpolu, ne znam kojem sve sportu, a počinjemo i u fudbalu, sada se vidi da možemo to da radimo i u politici i u ekonomiji. Tako da, to su dobre stvari. Ono što sam siguran i ono što mi je važno, to je da znam da još mnogo toga moramo da radimo, da još mnogo toga moramo da napravimo, da moramo da uradimo bezbroj drugih stvari u infrastrukturi. Sad tu smo imali jednu malu sreću. Toliko smo mi poleteli i sa toliko zanosa krenuli u izgradnju infrastrukture da je dobro da smo na vreme napravili brojne ugovore za 10 ili 11 autoputeva i brzih saobraćajnica. A onda kada smo to napravili, drastično su u Evropi, svetu, svuda skočile cene sirovina. I sad svi moraju da žure da brže završavaju te autoputeve i te pruge, jer skočilo je od gvožđa do bitumena, od cementa do šljunka i kamena. Dakle, tako da smo po dobrim cenama napravili te ugovore i brzo ćemo završiti sve ono što je za ljude važno. A to je ono što nas čeka u budućnosti, ta Srbija sa novim putevima i novim prugama? Već danas imamo dobar deo toga. Vi ćete za 20 dana moći da idete Beograd-Novi Sad za pola sata, što je, složit ćete se neverovatno, centar Beograda, centar Novog Sada. To nije da kažete od Batajnice pa do ulaza u Novi Sad. To je centar Beograda, centar Novog Sada za pola sata. Bukvalno ne osetite kako onaj voz klizi, kao da ne ide po onim šinama. To je gotovo. Gotovo je 132 km Miloša Velikog. To nije više 120 km od Čačka, to je već do pola puta, 11 km prema Požegi. Biće uskoro do Požegi. Zatim idemo u dva smera, jedan ka Arilju, Ivanjici, Dugoj Poljani, odnosno Sjenici i Boljarama, granici sa Crnom Gorom, ovaj drugi prema Užicu, Kotromanu, dakle, Višegradu i tako dalje. Tako je. Tako da, to su stvari koje ljudi vide. Ako mogu samo da vas zamolim, molim vas samo, prosto, moguće da sam ja umoran, pa sam dekoncentrisan, ali izvinite zbog toga. Dakle, to su stvari koje su, čini mi se, najvažnije
za ljude, zato što ljudi kada vide taj put, oni znaju da posle toga tu mogu dođu investitori. Oni znaju da tu tada može da dođe fabrika velika. U Valjevo nije hteo da nam dođe ni jedan investitor dok nismo obezbedili da se napravi brza saobraćajnica Lajkovac-Valjevo. I sada tamo otvaramo Bicerbu, počinju radovi, mislim, 8. marta ili tako negde. Odmah iza toga Hansgrohe, kao druga kompanija, Hisense, širi broj svojih zaposlenih i tako sa svakim gradom. Dakle, to su stvari koje, čini mi se, ljude zanimaju. Ja večeras, da ne bih zaboravio, kasnije imam jednu ekskluzivnu i važnu vez za sve ljude, posebno za one koji boluju od dijabetesa, hepatitisa C, eventualno raka dojke ili raka debelog creva. Mi ove godine i još nekih drugih malignih oboljenja, dakle mi ove godine sada idemo sa novom listom inovativnih lekova i to, Boga mi, do sada sa najvećom sumom novca koju u to ulažemo, koja će biti za sve te bolesnike u potpunosti dostupna. Dakle, najviše smo 2020. negde oko 23 miliona evra, a sada na 53 miliona evra. Dakle, to je više nego dvostruko više i to je neverovatna suma novca za nas koji izdvajamo i mislim da će ti ljudi biti obradovani jer će i oni moći da dobiju tu vrstu nege kakvu imaju ljudi u najrazvijenijim zemljama sveta. U malo kojoj zemlji koja je u razvoju, tako nešto možete na tom nivou da... Pričat ćemo još i o zdravstvu i o ekonomiji svakako, ali ono što sam htjela da vas pitam je, kada kažete da ljudi uglavnom vide ono što su putevi, konkretno nešto što je izgrađeno, da li vide to jednako i svi mediji? Pošto smo svedoci da u opozicionim medijima ne čujemo često vesti sa takvih događaja. Ne. Nije to pitanje samo medija. To je pitanje pristupa životu. Ja bih to rekao da je to stvar koja zavisi od tri tačke. Pod jedan, to je stvar ličnog pristupa. Postoje ljudi koji imaju takozvani negativistički pristup svemu. Šta god da se dešava. Utakmica počne 3. minut, oni već napadaju i svog trenera, i svoje igrače i već su krivi za sve. Naravno, zaborave sve to što su rekli kada u 48. minutu ili 75. njihova ekipa postigne gol, ali to je takav pristup. Imate drugu tačku koja je veoma važna, gde zbog socijalnih mreža najlakše prolaze najnegativniji komentari, najnegativnije tvrdnje, jer to je ono što privlači pažnju. Nešto što je uobičajeno, nešto što je normalno, nešto što je pristojno, ni ne privlači pažnju. I onda ti koji su inače najlošiji, koji bi bili negativni heroji u svakom društvu nekada, danas postaju pozitivni heroji zato što imaju neku kvačicu više ili imaju neko srce više ili ne znam šta sve. I na takav način se nameće i ta vrsta negativnog sistema vrednosti. I na kraju po tri, ja ne mislim da su u pitanju nekakvi opozicioni mediji ili nešto slično, mislim da je u pitanju politički interes. Dakle, i ovde kada o tome govorite imate čisti politički interes nekoga da ne želi da vidi ono što se zbiva, dakle, ne želi da vidi zato što ima političke aktere koje podržava zarad svojih financijskih interesa. Čist interes, dakle, da ne idemo preduboko u sve to. A sad na sve to postavlja se jedno logično pitanje. Ok, a možete li da mi objasnite kolika je plata bila 2012. godine? Bila je, mi smo morali posle da je smanjimo na 329 sa 340 evra, dakle, prosečnu. Dakle, 330 do 340 evra, danas je ono oko 610-615 evra. Znači, ako mi vi kažete da je 330 ili 340 veće od 610 i da je to mali pomak za samo nekoliko godina, ja sa tim ne mogu da se saglasim, jer da mi pokažete takav pomak u nekoj drugoj zemlji, teško da ćete uspjeti u Evropi. Dakle, to su stvari koje, kao i to što, recimo, mi u 50 godina nismo izgradili i obnovili onoliko bolnice koliko smo ih i kliničkih centara, koliko smo ih izgradili u poslednjih 7 godina. Dakle, to su činjenice. Da li vam se dopadam ja ili ne? Da li vam se dopada Ana ili ne? Bilo ko drugi. Jesmo li izgradili 3 COVID bolnice za po 4 meseca u Kruševcu, u Novom Sadu i Beogradu? Jesmo li izgradili klinički centar Niš? Evo, gotov je klinički centar Beograd, za neki dan ga otvaramo. Za nekoliko dana otvaramo kardiovaskularnu kliniku, najbolju u ovom delu Evrope,
Dedinje, dakle, to je bukvalno svemirski brod. Evo, ja vas molim da dođete, da vidite, da vam ne bude teško, celu redakciju dovedete. Bila je naša ekipa na Dedinju 2, snimali smo. Dakle, ja ne znam da li to prosto, čak i da li kamera to može da vidi, možda glupo zvuči ovo što govorim, možda bolje da odete da se sami uverite. Mi smo toliko novca uložili u opremu, to je najskuplja oprema, to je General Electric, Siemens, Dräger, sve najveće svetske firme, dakle. Znate da su zaposleni rekli da je to bolnički svemirski brod, tako su opisali. Pa ja sam to iskoristio, možda sam to čuo i kod vas. Možda sam čuo i ako se ne sjećam da sam video. Ali zašto dakle, onda toliki jaz? I među te, da kažemo, te neke glasne manjine, jer možemo da kažemo da je Srbija podeljena, nije podeljena ravnopravno. Postoji ta glasna manjina koja neće da prihvati to. Vi ste pre 5 godina rekli kada ste započinjali svoj mandat da želite da pomirite, kako se to kolokvijalno naziva, dakle, to sa drugom uvek, Srbijom. To uvek želite. Ja se trudim da budem pristojan i da ne odgovaram na načine koji oni mene napadaju. Mene niste čuli, ja sam pomenuo gotovo ime bilo kojeg političkog protivnika u poslednjih mjesec dana ili ne znam koliko već, od kad je krenula nekakva kampanja. Morate da razumete, neki ljudi su svakako nervozni, jer oni su obećavali ljudima da će nešto kao gnjila kruška ili jabuka da padne sa drveta, a onda oni su tu samo da to pokupe sve plodove, da zavladaju i da ponovo uzimaju novac kao što su nekada ga uzimali. I zato su se hiljade ljudi spremili da dočekaju. Ali nisu računali da postoji mnogo veći broj ljudi koji ne razmišlja o tome, koji razmišlja o sebi, o svojoj deci i o budućnosti svoje deci i o budućnosti ove zemlje. I danas oni vide da to ne ide baš tako kao što su zamišljali, jer znate, to se približilo, za 40. neki dan su izbori. I sad, šta god vi govorili, jao, pokrali su izbore, što smo već sve čuli 100 puta. Ali te kritike nisu samo u posljednjih mjesec dana ili ovih četak... Ja se zato i ne sekiram. Ja sam slušao, čekajte, ja sam slušao, ne postoji stvar koju nisam čuo o sebi, o svojoj porodici, tako da ne znam šta bi sad moglo tu da me uznemiri. Ono što je problem, to je što oni moraju da pokažu sve veću nervozu, gotovo histeriju, jer znaju da tog rezultata koji su obećavali i onima koji ih finansiraju i, dakle, prijateljima koji su uložili u medije 100 miliona evra da bi ih doveli na vlast. Dakle, da ipak ne ide. Pa ću da vam objasnim zašto. Zato što ne može program nečiji da bude samorušenje. Ne može nečiji program da bude, ok, uhapsit ćemo Vučića, uhapsit ćemo mu decu, čak i malog dečaka od 4,5 godine, pošto je i on kriv, jer se preziva Vučić. Ok. A sve ove ostale nećemo da hapsimo, sad smo mnogo fini, njih ćemo samo da lustriramo. A to ljudima da objasnim šta znači za one koji slučajno ne znaju, dakle, a to znači zabranit ćemo im da se bave javnim poslom, pošto ne možemo da ih pobedimo dugoročno i ne znamo šta bismo sa njima u javnom životu. Pa ne sviđaju nam se, pa ćemo mi njih, sve koji nam se ne sviđaju, da sklonimo. Tako da, ako se ne sviđa komšiću Marko Ivas, super, više ne možeš da budeš u javnom životu. I više ne može da bude taj i taj. Ako mu se ne sviđa Lijana, izvinjavam se sad za prezime, dakle, onda sklonit ćemo iz javnog života. I to je ono što je politika. Ako je to politika, to ljudi neće. Politika je to da napadate ljude Marinkove bare i Borči. Politika je to da uklanjate spomenik Stefanu Nemanji. Politika je to da rušite Beograd na vodi. Ali to... kako smo došli do ovde? Evo, kako vi sada kada pogledate prethodnih, recimo, 5 godina, kao da je sada kulminacija tog nekog društvenih razlika, nekog nezadovoljstva, manjine koja je prilično glasna? Ma čini vam se. Čini vam se. Pa prvo, kod njih je nervoza najprimetnija i to razumem. Da ste na njihovom mjestu i vi biste bili nervozni. Mnogo su uložili, mnogo očekivali, pa na kraju vide da ljudi ipak neće to. I što onda radite? Da li mi svakako treba da živimo i posle tih izbora jedni sa drugima? Pa, i kako onda Srbiju gradimo za našu decu? Kao što smo živjeli do sad. Čekajte ljudi, kod nas mora postoji demokratija, mora postoji različita mišljenja. Ja da vam pokažem razliku između pristojne Srbije i onih drugih. Vidite, kada smo kandidovali Danu Grujičić, Jelenu Begović, Stojana Radenovića, velika imena iz srpske medicine i srpske nauke, složit ćete se, nemamo mi nikog boljeg koji je mogao da nam postavi vatreno oko od, iako jedva da znam šta to znači, molekularni biolog, genetičar i ne znam šta, Jelena Begović ili Dana Grujičić, koja leči sve onkološke pacijente, leči ih po 50-60 dnevno, prima i tako dalje. Dakle, do Stojana Radenovića, koji je najcitiraniji srpski naučnik još od Milutina Milankovića, dakle, divne Marije Zdravković, koja
izlečila, čini mi se, hiljade ljudi od COVID-a u KBC Bežanijska Kosa. Dejana Ilića, srpske legende u Nemačkoj, koji je stvarao Vartu, zatim i BMW i tako dalje. Znači, dakle, u Nemačkoj nego u Srbiji. Da, i sad kad vi sve to vidite, oni su bili izloženi najstrašnijim napadima onoga dana kada se saznalo da su na listi Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve. Je li neko napao ove ljude koji su, recimo, podržali ovu koaliciju koja je za nezavisno Kosovo i genocid u Srebrenici i tako dalje? Ovi zeleni, nije važno, zaboravio sam sad ime. U svo poštovanje, znam da ih predstavlja ovaj Veselinović i Zelenović i... Koalicija moramo. Moramo, izvinjavam se. Dakle, je li neko napao predsjednika Srpske akademije nauke i umetnosti od nas? Je li mu neko rekao kako to smeš da radiš? Ili bilo šta? Nije. Je li neko napao nekog drugog? Nije. Tako se to radi u pristojnoj Srbiji, u normalnoj zemlji. Takvu zemlju hoćemo da imamo. A da li ćemo da se sučeljavamo sa njima argumentima? I da li ću da kažem da za nas Kosovo nije nezavisno ako za njih jeste? Pa da, hoćemo. Nije problem nikakav. Ali to moramo da radimo na pristojan način, a ne ličnom mržnjom i ne unošenjem ličnih animoziteta, napadima na porodicu i sve drugo. Tako da mi nemamo taj problem. Za nas je važno šta je to što ćemo kroz naš plan da ostvarimo u narednom periodu. Imamo jednu veliku ideju. Razmišljamo nešto oko vrtića, ali ja ne mogu još da kažem za celu Srbiju i vidjet ćemo u naredna 2 ili 3 dana. Dakle, slušao sam tu ideju i od Šapića i od Vesića i od Ane Brnabić. Siniša Mali i ja smo danas, pošto mi uvijek uzmemo digitron pa računamo sve, pa čekamo da vidimo, ali možda za koji dan da ljude obradujemo nekim novim dobrim vestima. Ali kada govorimo o tom računanju digitronom i kada govorimo o argumentima, mera koja je doneta za mlade po 100 evra i rekordnih 20.000 dinara za penzionere, oni kažu da je to populistička mera koja će u mnogome... A šta vam to znači, izvinite Marko, populistička mera? Pa, zato što predstoje izbori kroz 40 i koji dan. Hteli su da kažu da je to mera dodvoravanja narodu, ako sam ja dobro razumeo, je li tako? Pretpostavljam da smo svi dobro razumeli. A kakva je bila mera kada smo smanjivali plate i penzije? A morali smo da ih smanjujemo zato što su nam uništili zemlju. Zato što nam je javni dug rastao poput rakete i zato što je taj javni dug rastao ne aritmetičkom, već geometrijskom progresijom. Mi smo 2012. završili sa 56%. Posle toga smo imali i poplave i koronu, naš javni dug je danas ispod tog nivoa. A kako smo uspeli u tome? To se mnogi pitaju, s obzirom na to da smo najuspešniji u regionu, sigurno. Uspeli smo tako što smo proveli te teške mere i zato što su ljudi verovali da se teškim merama leči rak ekonomije. Ljudi su poverovali ono što smo govorili, a govorili smo istinu. Ne možete aspirinom i andolom da lečite rak. Nema onkološkog bolesnika koji se oporavio od aspirine i andola i od soka od šljiva. Da se ne naljute svi ovi vidari, lažni lekari i svi ostali. Nema. Većina ljudi u Srbiji poverovala u teške mere. Poverovala u ozbiljnost, u rad. Doneli smo zakon o radu 2014. i doneli smo teške fiskalne mere da bismo spasili Srbiju. I danas, kada kažu neki, pa jao, i tada su nam bile smanjene, govorimo o penzionerima, ne o 60% penzionera koje nismo delili, nego 40% penzionera. Pa sad imate penziju 30% veću. I tek će da budu veće penzije. A kako ćemo doći do 500 evra za 4 godine? Bez problema. U našem planu je za 4 godine da plata bude prosečna plata u Srbiji 1000 evra. Pa nama je, vi da znate, u ovom trenutku u Beogradu je prosečna plata 780 evra. U tom trenutku će vam u Beogradu biti preko 1250. 1230 do 1260 će biti prosečna plata u Beogradu. Dakle, 780 je u ovom trenutku prosječna plata u Beogradu. U Novom Sadu vam je u ovom trenutku oko 700 evra. U Boru vam je u ovom trenutku negde oko 660 evra. Dobro, neko će reći da su to sve veliki centri. Bor je, Zijin je tu prisutan. Jesu veliki centri, samo nemojte da smetnete s uma da vam ti veliki centri nose i još nekoliko takvih centara da dodate polovinu stanovništva Srbije. Gotovo polovinu stanovništva Srbije. Beograd sa 22-23%, de facto 23, čak i 24%. Novi Sad
kada dodate, to je 32%. Pa vi gledajte kako to ide dalje. Tako a da li to onda znači da će se većina stanovnika i kretati oko centara gradskih, s obzirom na to da evo imamo primjer u Pančevu, dvije nemačke fabrike koje su otvorene. I svi dolaze u Pančevo. Tako je, ali im postoji problem recimo sa nalaženjem nisko kvalifikovane radne snage i kako mislite da vidite, ćemo da prevazit ćemo taj problem? Vi ste to pogodili, to nam postaje najveći problem. Mi sve manji problem imamo sa visoko kvalifikovanom radnom snagom. Po prvi put imamo recimo upite, ako se to tako kaže, i zahteve naših ljudi iz Nemačke koji žele da se vrate, lekara, čak i medicinskih sestara po prvi put da se vrate u našu zemlju, vide da će kod nas plate i dalje da nastave da rastu, da su troškovi života kako god okrenete neuporedivo niže nego u Nemačkoj, žele ljudi da se vrate i vide i neku novu šansu. I mnogi ljudi se već vraćaju, dakle, vidjet ćete i neke ljude iz IT sektora koji su podržali našu listu, koji prirodno ne pripadaju ovom našem delu, jer mi nismo tako moderni, ja sam ono vremenski, starovremenski tip i tako dalje, ali su podržali ljude zbog rezultata. Pančevo ste pomenuli, recimo, koje postaje veliki centar. U Pančevo se doseljavaju ljudi iz Požarevca, Smedereva, Kovina, naravno, ali Bunara, čitavog južnog Banata, dakle, ali i iz Beograda. I to inženjeri koji imaju velike plate. Prosečna plata u Brosovu ili plata inženjera ide preko 2000 evra. Dakle, naravno da se doseljavaju, uzimaju stanove i stambeni kvadrat u Pančevu, posebno pored Tamiša, skočio kao u centru Beograda. Ali gde ćemo naći nisko kvalifikovanu radnu snagu, radnike? E, to postaje sad problem. Radnika mi više nemamo dovoljno. Nama nedostaju zadatlije, srednje stručne spreme, dakle, i nedostaju nam nisko kvalifikovani radnici, i već smo počeli da ih uvozimo. I kada sam ja o tome govorio pre 5 ili 6 godina, vi se verovatno, Marko, sećate, tada ste češće pratili to, svi su mi se smijali u Srbiji. Ali svi. Govorili su, jeste videli kakve gluposti ovaj priča i tako dalje. To je više bilo u priči konteksta dolaska migranata, nažalost. Tako, pa zato što u Srbiji, znate, te sve ksenofobne priče, sve priče koje podstiču bilo kakav strah, bilo kakvu mržnju prema nekom, uvek lakše prođu od racionalnih ekonomskih priča. Mi danas u ovom trenutku imate na Moravskom koridoru, koji se fantastično radi. Neverovatno, uskoro će biti gotov autoput do Kruševca, o čemu retko pričamo. Dakle, imaćete... To je onaj pametni autoput koji se radi sa Bechtelenkom. Tako je. Bechtelenka, dakle, to ćete imati ne do Pojata, već i taj deo 28 km Pojate Kruševac će biti autoput, rade ga izvanredno. Ali je tamo više od 1000 radnika su Indijci i Turci. U Beogradu na vodi imate radnike iz Turske, imate radnike iz Bosne i Hercegovine, i to samo deo iz Republike Srpske, veći deo iz BH Federacije, Zavidovići, Maglaj, Žepče, čitava centralna Bosna. Znam, ali kad naši električari odu u Nemačku, što se dešava gotovo svakodnevno? E sad se vraćam na ključni problem, zato insistiram i zato ovoliko odgovaram na ovo pitanje. Neki bi se zadržavali u napadima na političke protivnike, ovo što ste postavili za mene ključno pitanje. Hrvatska je, video sam, pokrenula neki program. Mi sad izučavamo taj hrvatski program. Naravno, mediji su ih dočekali uz podsmeh, što je bilo pogrešno. A to je bila dobra ideja hrvatske vlade. Dobro, to je zbog dvovlašća u Hrvatskoj gde se nadgornjavaju. Nema pojma zbog čega je, ali sasvim svejedno, pogrešno su tu ideju dočekali, jer to je dobra ideja. Dobro su videli nešto. Dobro su razumeli nešto. Oni imaju isti problem kao i mi. Kod njih je još izraženiji i još veći, jer oni proporcionalno gube još veći broj stanovnika nego mi. E sad, to je ono što moramo sad da adresujemo pre svega. A onda ću vam se vratiti da vam kažem šta je drugi najveći problem i zašto tu spremamo dodatne mere. Dakle, mi moramo da pronađemo način da vratimo deo vozača, da školujemo više vozača, da vratimo deo vodoinstalatera, deo mehaničara, deo električara, deo zavarivača. A kako? Deo bravara. I da zadržimo mašinovođe, pošto mi jedva imamo mašinovođe, imamo ih do 160 km, imamo ih svega 11 za, mislim 11, nemojte me držati za reč, 11 ili 15 za ove vozove do 200 km na sat. Imamo problema sa pilotima. Ne pričam samo o pilotima civilne avijacije, već i vojne avijacije. Zbog toga su otvoreni novi konkursi. Stalno su otvoreni novi konkursi. Ti ljudi će da primaju sve veće i veće plate, jer mi to moramo da platimo. Mi sada imamo po prvi put taman koliko treba, rekao bih, pilota za helikoptere, i opet vidimo da stiže manjak. Dakle, sve što imamo više tehnike, sve što imamo više dobre i opreme i svega, sve više vidimo manjak ljudi.
Deo ljudi će svakako dolaziti sa strane iz regiona, nema nikakve sumnje, jer će plate u Srbiji biti veće nego u drugim zemljama regiona, dakle iz ovih 5+1, kako mi nazivamo, a kako na zapadu zovu šestorka, dakle, tako da tu je deo rešenja samo. A da li bi nam inicijativa Otvoreni Balkan recimo u tome pomogla da Srbija bude neka vrsta sabirnog centra? Ne može da bude sabirni centar, niti volim taj izraz da se koristi uopšte, ali to bi značilo i jednima i drugima i trećima i svima koji se tome priključe. Negde postoji velika nezaposlenost, u Srbiji je trenutno najmanja nezaposlenost od tih zemalja, dakle, velika nezaposlenost, mi bismo pomogli da ti ljudi budu zaposleni i u njihovim zemljama bi se računalo da su zaposleni, priznavalo bi im se to kroz radnu knjižicu, mogli bi da zarađuju više novca i nikakav problem ne bi imali. Istovremeno bismo mi na takav način rešili deo problema sa radnom snagom. Mi, naravno, drugi problem koji se na ovo nadovezuje jeste problem demografije, problem malo dece koje imamo i šta god mi radili, koliko god davali novca, tako da kad kažete vi dajete 20.000 evra nekome za stan, pojavi se najgluplji naslov koji sam video u životu, kaže inflacija će da pojede 20.000 evra. Kako da pojede 20.000 evra? Ne razumijem šta pričate ljudi. Oni vam pričaju o inflaciji, valjda pričaju o ekskluzivnim kvadratima u Beogradu na vodi gde su toliko skupi i tako dalje. Ako ne mislite valjda da uzimate tu vrstu podrške pa da kupujete stan gde vam je kvadrat 10.000 evra, nego ćete negde gde je kvadrat 1.000 evra ili 1.200 evra. Ili... Dobro, verovatno ne bi tražili pomoć za kupovinu upravo tih kvadrata. Upravo o tome govorim, ali sve to nevažno. Ali sve to nije dovoljno. Mi moramo da razumemo, moramo da podignemo našu nacionalnu svest, da se radujemo deci i da kažemo jedni drugima da mi, ako ne budemo imali više dece, da nam je sve ovo što radimo, puteve, pruge, sve je potpuno džabe. I ne vrede, nećemo imati kome zemlju da ostavimo. I nek se ljute na mene svi ti dušebrižnici, predstavnici, ne znam kog sektora, zaštitnika, ne znam čega, ja ovo govorim istinu i to je sušta istina. I zato razmišljamo o ideji da, pa čak neka me kritikuju ako tu odluku ne donesemo, razmišljamo da uvedemo da vrtići budu u početku vrtići, a kasnije za godinu ili dve i vrtići i jaslice budu potpuno besplatni za sve građane Srbije. Dobro, to jeste velika vest. To znači da mi preuzmemo na sebe plaćanje do određene sume, dakle do određene sume koje odgovaraju ovome za državu, dakle i državnih i privatnih vrtića na potpuno isti način i da sve bude besplatno za roditelje. Da to time motivišemo roditelje da imaju više dece, ali da time uradimo još jednu stvar, da time za decu obezbedimo veću odgovornost, rekao bih i bolji socijalni pristup, istovremeno da roditeljima u mnogome olakšamo i da kada razmišljaju o drugom, trećem, četvrtom i petom detetu znaju da ih to neće koštati novo obdanište, već da će moći samo da pošalju dete u obdanište, da država preuzme svu brigu na sebe. Zašto vam govorim da o tome razmišljamo i nismo doneli odluku? Moramo još da računamo, posebno ako bismo krenuli ovaj... Da može to država da izdrži finansijski? O tome govorim. Dakle, mi sa tim možemo da krenemo verovatno od 1. septembra. Dakle, ali za 1. septembar nam ostaje 4 meseca ove godine. Dakle, na godišnjem nivou je to negde... Na godišnjem nivou je to negde oko 53 miliona evra. Računajte da kada bismo dali za džabe ono što mi dobijamo od roditelja u ovom trenutku, u nekom obliku. To što mi dajemo mnogo više i 75 i 80%, to je druga stvar. Ali 53 miliona evra bi bio čisti gubitak. Što računajte da bi bio negde oko 70 miliona evra čisti gubitak, jer i oni koji ne šalju decu u obdanište zbog troškova siromašnih sada bi poslali svoju decu. Ali bismo time dobili mnogo veću socijalnu inkluzivnost, dece koja bi bila manje na ulici ili manje u porodičnim domovima, više sa drugom decom, više bi naučila. I posle toga tu decu niko ne može da skloni od škole. To je mnogo važno takođe. Da li bi vam u toj računici možda pomoglo i to što je u narednom periodu će biti ipak topliji dani, morat ćemo možda manje struje da uvozimo? I da li u tom smislu možemo da kažemo da je Srbija energetski bezbedna s obzirom na to da je kriza u celom svetu? Pa niko nije energetski bezbedan u svetu. Borba za energetsku bezbednost je traju godinama pred nama. Ali samo da vam oko budžeta objasnim dve stvari oko kojih ljudi greše. Što bi znali to? To znamo mi koji se time bavimo godinama, prosto niko drugi ne treba to da zna i ne mora. Postoje dve vrste rashoda. To su jednokratni rashodi i to su vam stalne obaveze.
Nije pitanje ovde da li mi u ovom trenutku imamo 70 miliona evra. Nije problem. Evo 70 miliona evra. Nije problem, evo 210 miliona evra za naredne 3 godine. Ali vi ste time preuzeli obavezu za narednih 50 godina. Ne znam da me razumete. To je stalna obaveza. I to morate da računate za naredni period od najmanje 10 do 15 godina. E onda kada imate tu obavezu, morate da sabirate sve svoje prihode, da vidite možete li da ostvarite toliko veće prihode da ne povećavate PDV, da ne povećavate porez na dobit, nego da gledate da smanjujete, da dalje smanjujete radne poreze i doprinose. Pa šta kaže projekcija onda u ovom trenutku? Pa kaže da smo na ivici, tako da ćemo sada gledamo. Dobro, ali da bi... Gledat ćemo narednih dana, pa ćemo do kraja nedelje ili početkom one tamo nedelje za 10 dana da donesemo odluku. U redu, ali da bi država to mogla da prati, privreda mora da raste. Da bi privreda rasla, mora da bude stabilna energetska situacija. Mi računamo da će nama privreda ove godine da raste oko 5%, što je značajno i dobro posle veoma stabilne 2 godine. Ono što jeste problem, to je energetika, ali problem su i neke druge političke stvari koje ne dolaze iz naše zemlje, koje ne dolaze čak ni iz regiona. Pa dobro, to je ova situacija u Ukrajini, budimo iskreni. Pa naravno, nije to neka tajna. I sad, vi meni objasnite, ako dođe do bilo čega između Amerikanaca, Rusa, to na svetskom nivou, Evropljana, i oni kažu, e sad uvodimo sve moguće sankcije, zatvaramo sve živo što dolazi iz Rusije, šta mi u tom slučaju radimo sa naftom? Znate li koliko... To je naše pitanje, šta zaradimo i sa naftom i sa gasom? Pa naftom, dakle svim naftnim derivatima, kerozinom, mazutom, dizelom, evrodizelom, benzinom, dakle šta radimo sa gasom? Mi smo upumpali šta smo mogli u prethodnih mjesec dana u Banatski dvor, imamo u ovom trenutku oko 110 miliona kubnih metara, ali to je nedovoljno, to nam je dovoljno da premostimo 15-20 dana sa onim redovnim količinama koje imamo. Ako to neko isključi, to nam je dovoljno za 2 nedelje, ne više od toga, dakle, kako god okrenete. A nafte imamo dovoljno u energetskim rezervama i kada saberete i vojne mirnodopske i ratne rezerve za nešto više od mjesec dana, svega, što je ogromno da imate u vidu. Dakle, to je da nemamo bukvalno ništa i da nigde ne možemo da kupimo ništa. Dakle, to su ogromne rezerve i mi ih povećavamo i danas. Mi smo vodili računa, kupili smo sve od hrane, kao pravi domaćini. Meni se smeju, misle, on je lud. Tako su mi se smejali bili i za sve od zdravstvenih materijala, dakle, medicinskih materijala, respiratora, vakcina, za sve su mi se smejali. A na kraju se ispostavio da smo mi bili u pravu. Kupili smo sve soli što smo mogli da kupimo, tako da ljudi ne moraju da brinu ništa, ne moraju da idu da kupuju, da prave rezerve, imamo dovoljno za koliko hoćete. Vremena kupili smo i pasulje, i graška, i ulja, i brašna, i pšenice, i kukuruza imamo. Tako da građani Srbije, šta god da se desi u svetu, neće biti gladnije. Pošto ljudi misle... Dobro, i to je da kažemo... Pošto ljudi misle da pričamo gluposti, samo da vi razumete. Kina, Amerika, Rusija, Ukrajina i sad Indija. To vam je 5 zemalja najvećih proizvođača žita. Dakle, i pšenice i kukuruza. Možete vidjeti, mislite šta će da bude na tržištu onog sekunda ukoliko bi se bilo šta desilo. Mi se svi nadamo, ja sam skoro siguran se neće desiti, ali naše je da gledamo. I naše je da budemo spremni i da naši građani zbog toga ne pate. Dobro, i zato smo mi pronašli dovoljno novca. A šta će privreda da radi? Privreda, teško ćemo proći kroz sve to, a opet ćemo bolje proći nego drugi. Kao što smo tako prošli i 2021. i 2022. Naravno da će to da ostavi posledice ukoliko do toga dođe, ali ja mislim da će to biti gotovo potpuni kolaps sveta koji poznajemo, ako bi se to desilo, i zato se nadam da se to neće dogoditi. A u tom potpunom kolapsu svega što mi poznajemo u savremenom svetu, mi ćemo da se provučemo. Da li ćemo baš da živimo kao bubreg u loju? Teško, ali ćemo nešto bolje proći nego drugi. Kad govorimo o energetici, ne možemo da ne spomenemo spremite, Izvinite, za to morate da se spremite. Za to morate da imate pare. Vi kad čujete sad, mi smo ovo kupili, pa mi smo samo za ove namirnice dali sada 30 plus, ne znam, 20 miliona evra. A to nisu 30 miliona dinara. Pa kažete 250-300 hiljada evra. Ne, ne, to je sve u desetinama miliona evra. Da bismo mogli ljudima da obezbedimo, da se ne daj Bože nekad nešto desi.
To su ozbiljne stvari, a to nije predviđeno kada budžetom. Kada dodamo i ove što je izdvojeno za RFZO, to je već cifra od preko 100 miliona koje date iz budžeta. Onda jeste sad... i ono što smo morali da damo i za struju, i za gaz zbog užasno teških i hladnih dana kada nismo imali dovoljne količine. Dakle, šta da radite? Ali zato imamo dobre javne financije. Zato sam ja zadovoljan i zato smo provodili te reforme. Ali da li će onda neka druga strana da trpi zbog toga? Pa da li mislite, da li ćemo manje da uložimo negdje nešto drugo? Upravo ne, to. Mi ne skidamo ništa od naših prioritetnih projekata. Ide vam od metroa za Beograd, do Beovoza u Beogradu, do svih autoputeva, dakle, od Surčinovi Beograd, od Fruškogorskog koridora Novi Sad Ruma, od Ruma Šabac Loznica, od autoputa preko Požarevca do, odnosno brze saobraćajnice do Gradišta i Golubca, dakle, do Moravskog koridora, dakle, sve od Čačka pa ovamo do Pojata, do toga da uskoro otvaramo radove u Dugoj Poljani za taj deo od Duge Poljane preko Ivanjice, Arilja do Požege, nastavlja se autoput prema Požegi, radi se Niš Pločnik, dakle, Niš Beloljin preko Prokuplja. Sve se to radi i sve se to nastavlja, kao i pruga prema Subotici. Ali kažete sami da imamo gubitke, odnosno da plaćamo uvoz struje i gaz. Dok kad će dovozimo struju? Dok kad ćemo dovozimo struju, dok vjerovatno ne dođu mnogo lepši dani, a onda nam predstoji veliko restrukturiranje i narednih godina ćemo se boriti da ne budemo veliki neto uvoznici, a ukoliko budemo dovoljno pametni i dovoljno mudro radili i odbili ultimatume koji nam stižu o zatvaranju naših termoelektrana, gašenju ugljenokopa i svega drugoga, budemo dovoljno koristili nove obnovljive izvore energije i uradili reverzibilu na Bistrici i Đerdapu najbolje, ako ne može makar jednu da uradimo, u tom slučaju Srbija će imati rešen problem i sa električnom energijom. Ali morate da imate veoma veliku i snažnu političku volju da se ne dodvoravate neznalicama i da se ne dodvoravate onima koji vrše političke pritiske da biste zavisili od uvoza njihove struje. Kako vršite političke pritiske? Svi sa zapada koji vam dolaze traže vam da ograničite proizvodnju uglja, zato što onda od njih morate da kupujete najskuplju struju. A njih baš briga, oni su nam govorili decenijama da neće nuklearke, jel tako bilo, Lijana, jel tako bilo, Marko? Pa evo mi sad nemamo ni školovan kadar za to. To je problem, ali nešto manji problem, zato što da izgradite i modularnu nuklearku treba vam najmanje 6-7 godina da biste i odškolovali ljude i sve drugo. Pa kako to sad Macron najavio 14 novih nuklearki? Što pozdravljam, ali odjedanput, odlično, izvanredna ideja za Francusku. Zato što je to jedini stabilan, a čisti izvor energije. Ali se Nemačka i dalje ne usuđuje da gradi. Pa dobro. Čak i zatvara. Oni su obećavali i pričali svašta u kampanji, tako da znate, kampanja je čudo. Svako priča šta mu padne na pamet. A posle, malo kad se suoči sa realnim problemima, onda je to drugačije. Znate, lepo je vama da ovde, da pričate ovde, ja hoću čist vazduh, a što si došao kolima i to sam? Pa niste se skupili da dođete vas dvoje ili troje ili četvoro. Ne, nego sve vreme tako. Ali važno je nekom drugom soliti pamet i tako nešto govoriti. Isto je tako i sa ovim. Hoću da imam struju, hoću da mi bude toplo, hoću da šetam u gaćama i majici po svom stanu sve vreme dok je minus 15 na polju i neću da pitam nikoga da li je uspeo da utovari dovoljno uglja u našu termoelektranu ili nije i da li su ljudi uspeli da poprave sve kvarove ili ne i baš me briga za sve to, ali hoću da se ugalj ne koristi, hoću da se koristi nešto drugo. Pa šta da se koristi kad nema vetra? U tom smislu ste i vi prepoznali neku ličnu odgovornost direktora EPS-a. Da li se sada zna ko će doći na mesto gospodina Grčića? Pa mislim da će to biti rešeno u narednih 5-6-7 dana. Završioca dužnosti će biti postavljen neko od stručnih ljudi, a onda će se ići na konkurs. A ko? To morate da razgovarate sa predstavnicima vlade Srbije. Međutim, kada govorite o zaštiti životne sredine, kako postoje... A to je mnogo važna tema. Mi sada ulažemo desetostruko više para nego ranije. Ali ja ne mogu da podnesem... Ali imate ekološki protest ispred predsjedništva? Pa imam svaki dan. Pa imam svaki dan ja neke proteste. Jedan dan mi dođu sa nekim vuvuzelama, to tačno da ne možete ništa da pišete, da ništa ne možete da radite. Onda moram promenim kancelariju da odem da bih pisao na drugi kraj zgrade. A onda dođu sa nekim specijalnim trubama. A onda jedan dođe pa donese neki veliki zvučnik ogromne snage i onda pušta svoje telefonske razgovore sa nekim iz inostranstva koji
Ne znam šta da vam kažem. Tek toliko da ne možete ništa da radite. Svaki dan to imate. Onda neki donesu neke čegrteljke. Sve to demokratija, sve to u redu. A kako u tom smislu razumete reči recimo bivšeg ambasadora, sada već američkog Godfrija, koji je rekao kako je Srbija ima ekološke probleme, kako Amerikanci ne stoje iza protesta, o čemu je bilo reč u medijima, ali je rekao da je ekološki pokret u Srbiji jače i da njemu drago da je on sve jači. Otprilike, parafrazim. Ja stvarno sve dobro mislim o Antoniju Godfriju, a nisam to čuo da je rekao, a baš mi je drago da je njemu drago. Mnogo se radujem što je njemu drago. Pa pitajte nekoga, ja neću ništa da vam kažem. Kažu, nisu platili Soroševi, pa ne direktno, nego su, one daju nekome u Nemačkoj, a ti iz Nemačke daju ovima ovde. A što Rockefeller daje pare? Evo samo vi recite, što daje pare? Zabrinuti za vazduh u Srbiji? Molim vas, mi odgovorite na pitanje. Ali činjenica je da na ekološkim protestima smo imali mnogo ljudi koji nisu politički angažovani. Ovi, šta sad? Šta je smisla toga? Mislite li da je svest ljudi možda drugačija ili da ovo ima veze sa inputima? To su tri važne stvari koje morate kažete. Dakle, ne, prvo, imate ljude koji, prvo, više nije najveći problem u Srbiji zapošljavanje, više nije najveći problem u Srbiji ni nizak životni standard, koji dalje mora da bude mnogo, mnogo veći, naravno. Već ljudi mogu da se bave i ekološkim pitanjima. To je jedna dobra vest. Druga loša vest je tada mi decenijama nismo ništa ulagali u ekološke projekte i nismo ništa radili po tom pitanju. Tek sada u ozbiljan novac uložemo. I po tri, naravno da postoje ljudi koji su stvarno zabrinuti. I najlakše je njihovu dobru volju i njihovu želju da se nešto promeni zloupotrebiti. Ja ovde govorim o političkim liderima koji dobijaju novac. Ja vas pitam zašto dobijaju taj novac. Dobro, to je pitanje za njih. Ne, ja vas pitam da mi kažete kao običan građanin zašto bi Rockefeller, zašto vama nije prebacio novac, a nekom drugom jeste. A sam mi to objasnite. Verovatno nisam aplicirao za tako neki projekat, pretpostavljam. Ajde aplicirajte, ko Boga vas molim. Pa nemam razloga, ali... Nemate razloga. Ali ono što jeste... da imamo taj stav ljudi gde ste i vi otišli i sa njima razgovarali. Bili ste u Gornjim Nedeljicama, otišli ste... Ma ja ću da razgovaram sa svim ljudima. To nikad nije problem. Ja samo neću da se dodvoravam ljudima i neću da imam ono kako one to nazivaju pogrešno populističkim stavom, ne bih li dobio glas ili dva više. Jer mi se smučila kampanja pre nego što je počela. I sve u kampanji će da bude... mi ćemo da vam damo platu 2000, mi ćemo 3000, mi ćemo 5000. Ljudi nisu videli budžet u životu, ne znaju šta su apropriacije, šta su razdali, ne znaju ništa o tome, ali sve to znaju. A nikako nekad da nam kažu odakle će te pare da dođu. Nikako to da nam kažu. Ali ja ne mogu u toj kampanji da učestvujem, u kampanju u kojoj svakoga dana vi treba neku novu želju nekome da ispunjavate. Borba za čist vazduh, borba za čistu vodu je ono što radimo. Jer to ljudi prepoznaju. Mi prvi put razgovaramo o tome da Srbiju umrežimo kroz vodovodnu mrežu, da svi ljudi mogu da dobiju čistu, pitku, pijaću vodu, a u mnogo gradova, a da ne pričamo koliko sela imamo problema sa vodom u Srbiji. I svi su ćutali decenijima, sad su se svi setili. Mi smo se setili i ulažemo veliki novac. Kanalizacionu mrežu nemamo, mi sada to radimo na nivou od 120-150 opština u Srbiji. Imate samo u Kragujevcu jednom 650 kilometara neophodne kanalizacione mreže. Više nego u Nišu. 300 miliona evra ljudi košta. To su nenormalni novci. Nenormalne pare. Jedan od najvećih rastora je u Kragujevačkom vodovodu. Tako je, ali tek tada ćemo moći da se mirimo sa austrijskim, švajcarskim gradovima i selima. To je ono što radimo sad. Ali ono što mi je teško da prihvatim, to je da oni koji nikada ništa nisu uradili po tom pitanju ili su čak bili aplicirali za hidrocentrale, jer su bili veliki biznismeni, odjednom su postali veliki protivnici kada nisu dobili dozvole za to. Kad ne mogu više da zarađuju. I po pravilu ćete da vidite da te organizacije i te političare plaćaju iz polja. I niko od njih vam ne kaže da to nije tačno, primetit ćete. Niko od njih. I ja vas pitam, samo da mi kažete, a zašto? To vi stvarno mislite da kogod aplicira da će da dobije? Pa neće, probajte. Evo probajte vas dvoje da aplicirate, pa ćete da vidite da nećete dobijete. Morate da imate specifična svojstva da bi vam Rockefeller prebacio pare. To ne znamo, možda bi nas prepoznali. Da, možda. Međutim, spomenuli... Dobro zvuči. Spomenuli ste malo pre
kažete suština u tome da radite, suština u tome da prepoznate probleme i da radite, a ne samo da izgovarate floskule. Jedan od tih kandidata rekao, kaže, došlo je vreme da se opredalimo protiv vlasti koja je osiromašila građane. Vi stanete i gledate, pitate, čega je li ovaj protiv sebe ili protiv svojih koalicijonih partnera ili protiv koga? Zato što su te floskule sam slušao otprilike od 1991. godine. Nego naučeno to tako, izmišljene rečenice, besmislene rečenice i to je sve. A je li vama cilj da ostanete upamćeni nekako kao graditelj u istoriji? Da vam kažem, meni je cilj da budem upamćen po nekoliko stvari. Jedna od osnovnih stvari mi je ta da neću ni tokom izborne kampanje nikome da se dodvoravam. A to u širem i mnogo značajnijem smislu podrazumeva da Srbija i kada napustim kormilo SNS, predsednik, dakle kormilo SNS-a i ne budem predsednik SNS-a, da SNS vodi politiku samostalnosti, politiku nezavisnog donošenja odluka i politiku hrabre spoljne politike u kojoj neće ambasadori i stranci odlučivati o tome ko će nam biti članovi vlade i kakvu ćemo politiku da vodimo. Po dva, to je politika mira. Mi za ovih 10 godina nismo imali ratne sukobe, iako složit ćete se, mnogo smo vrućih krompira dobili i mnogo problema. Dobili smo nezavisno Kosovo koje su nam prethodnici ostavili na tacni, koje je tako bilo proglašeno, oni nisu ni reagovali, pa smo mi vratili to na sto, međunarodni pregovarački sto, podigli tu temu i mi danas slobodno možemo da kažemo da za nas Kosovo nije nezavisno. Dakle, hoću vam kažem da vam ne pričamo o drugim problemima u regionu. Dakle, mir, po tri, sloboda za naš narod uvek i u svakom trenutku. Po četiri, ono što jeste ključno, to je napredak privrede, napredak srpske ekonomije. U prethodne dve godine mi smo najbrže rastuća ekonomija u Evropi. Evo ja imam pitanje za vas dvoje. Kad je to bio slučaj u srpskoj istoriji? Ikada. Mislim da ipak ćemo mi vama postavljati pitanja. Kada je Srbija napredovala, to je period posle 1903. odnosno kada su... Nismo bili ni blizu. Nismo bili ni blizu, iako niste mogli tačnim parametrima to da merite. Ni blizu. Ni blizu. Ne zaboravite da smo mi već imali... Ali se ta vlada dobro snašla u okvirima... Da smo već posle toga imali... Carinskog rata. Već smo posle toga imali carinski rat, imali smo najtežu aneksionu krizu 1908. Da znate uzgled da su najveće demonstracije bile u Beogradu 1908. godine ikada. Već je čak i od onih 11. februara 2011. i već je od onih 19. aprila koje smo mi organizovali, kada je bukvalno ceo Beograd izašao na ulici gde su vikali, tražili puške. I zahvaljujući, Nušić vodio te demonstracije. I zahvaljujući mudrosti Stojana Novaković izbjegli smo ludosti u tom trenutku. Da se ipak vratimo ali, u sadašnji trenutak. Da, lepo je, ali lepo je ovo analizirati da ljudi vide... Mislite li da naši ljudi dovoljno znaju istoriju, da poznaju nacionalnu istoriju? Pa ne poznajem je dovoljno ni ja koliko bih želeo da je poznajem i... Ali je dobro učiti istoriju da ne biste ponavljali greške. Ne treba insistirati i ne treba živjeti u prošlosti, treba živjeti u sadašnjosti i sve planirati i raditi kako bismo živjeli bolje u budućnosti, ali dobro je znati istoriju jer iz toga možete da izvučete brojne pouke. Ono što nam je sadašnjost je definitivno ukrajinska kriza. Vidimo da je situacija maltene na ivici rata. To je svetska kriza, nije to ukrajinska kriza. To je Ukrajina je samo... povod, ali ono što smo mogli da čujemo isto prethodno... Ime jedne lepe zemlje. Kako vama zvuči kada Olaf Scholz kaže da je smešna Putinova izjava da Ukrajina sprovodi genocid u Donbasu? Ja ne mogu to da komentarišem. Ja bih nešto drugo mogao da komentarišem i razmišljao sam da li da to radim ili ne pre nego što sam došao kod vas u studio jer se pripremam... A to je komentar Olafa Scholza na razliku između Ukrajine i Srbije, odnosno Savezne republike Jugoslavije. Ono što je rečeno pred Putinom. Da, Olaf Scholz je vrlo ozbiljan političar i što, nažalost, više ne mogu da kažem za sve političare u Nemačkoj. To sam mogao da kažem do juče za sve političare u Nemačkoj, više ne mogu. I Nemačka se promenila. Ali Olaf Scholz je svakako veoma ozbiljan političar. To je čovjek koga sam sreo na turneji koju sam imao u predstavljanju rezultata srpskih reformi našeg fiskalnog sistema i naših javnih finansija 2016. ako se ne varam u Hamburgu. Dobro, on je bio ministar financija? Ne, nisam ga tad sreo. Sreo sam ga kad je bio, mislim, gradonačelnik Hamburga.
ili ne znam kako se to već zove, znam da sam bio u onoj Hanzeatik zgradi, dakle u Hamburgu sa njim, vrlo ozbiljan, temeljan čovjek i težak i dobar razgovor smo imali. Nije, nikada sa njima nije lak razgovor. On je čovjek koji je vrlo oprezan, ozbiljan i odgovoran. Zato mi je ta njegova izjava, za koju najviše što ću reći u ovom trenutku, to da mislim da je bila površna, me iznenadila. Ne bih da nekom težom izjavom pogoršam poziciju Srbije, jer smatram da i u Nemačkoj, kao i u Srbiji, ima dovoljno neodgovornih ljudi koji će na tom pogoršavanju da rade. Mislite li da bi se Angeli Merkel desilo da kaže tako nešto? Angela Merkel bi, dakle, da ljudi znaju šta je rekao Olaf Scholz. Olaf Scholz je rekao da su oni pokušavali da spreče genocid. Dakle, nikakvog na genocida Kosovu, na Kosovu, Jugoslavije. Nikakvog genocida na Kosovu i Metohiji nije bilo. Nikada niko, nikakvu ne presudu, nikada niko, nijedan političar nije rekao da se tako nešto desilo. Angela Merkel bi vam rekla da su pokušavali da spreče humanitarnu katastrofu. Prvo, te dve stvari, to je ogromna razlika. Humanitarna katastrofa i genocid. Dakle, to sa Angeli Merkel ne bi desilo. Jer sam sa njom o tome pričao. I oko toga se nismo saglasili. E ono što sad njih pomalo boli, ako to smijem da primetim, to je da Putin koristi sve njihove slabosti i svu slabost njihove argumentacije iz agresije protiv Savezne Republike Jugoslavije i Srbije i ponekad ponavlja slične argumente koji su oni koristili. I oni bukvalno i svesno i podsvesno to ne mogu da podnesu. I kada čujete Kamalu Harris, koja s pravom kaže ne dirajte nacionalne granice, one su nedodirljive, nepromenljive, jeli? A to su sve nepromenljive i nedodirljive osim za Srbiju i za Srbe. Samo Srbima možete i da ih dirate i da ih menjate. A onda ćete tim istim Srbima da pretite da više nikada ne pomisle da ih diraju i menjaju. Jer ste ih vi uspostavili na drugačiji način. I tu, kao što vidite, principa nema. I zato bi svi da zaborave slučaj Srbije. I zato primetili ste da oni govore, kad zapadnjaci govore, kad upozoravaju Putina, oni mu kažu uvek ne zaboravi ti, mi ćemo da ti kažemo, to je prvi put rat u Evropi ćete da izazovete posle Drugog svjetskog rata. Polako, polako. Jeste zaboravili šta ste radili ovde pre 23 godine? Jeste zaboravili šta ste radili u Beogradu? A šta je bila kriva Milica Rakić? Kakav genocid? Kakva humanitarna katastrofa? Šta je bila kriva mala Sanja u Varvarinu? Što ste tukli most u Varvarinu? Koji on čak nije bio ni na autoputu, ni na jednoj važnoj komunikaciji spajao Varvarin sa Ćićevcem. Čemu je bio problem? Ubili ste 11 ljudi, decu ste pobili. Što ste tukli most u Grdelici? Da ne može jug Srbije da nam živi, zbog čega? Da ste tukli civilni voz. Znali ste da je civilni voz. Zbog nekog genocida, humanitarne katastrofe. Ajde, nemojte da lažete. Jednom lepo kažete, napravili smo najveću grešku, izvinjavamo se za sve zločine koje smo počinili. Mi ovako i onako sa svima njima moramo da razgovaramo. Nalazimo se na evropskom putu. Sve to u redu. Samo nemojte da nam vređate inteligenciju. A Srbija će da poštuje međunarodno javno pravo. I Srbija poštuje teritorijalni integritet Ukrajine. Da li imamo, i mi sa tim nemamo zahteve problem, bilo Rusije, bilo Zapada u svetlu ukrajinske krize? A svi oni znaju kakav je naš stav. Kod mene, pravo da vam kažem, niko ne dolazi da bilo što po tom pitanju menjamo. Zamislite kako mi bilo sad... Bilo vam je primaklo pre dva dana. A dobro, imali smo dobar razgovor, ali nemamo. Je li tražio nešto posebno od... Ne. Ne, oni znaju naš stav. Naš stav je principijelan. Naš stav se zasnije na poštovanju međunarodnog javnog prava. Ja sam se nasmijao, jedan veliki svetski državnik me je pozvao, ne mogu da izgovorim ime zato što je bio u pitanju više neformalni nego formalni razgovor. Kaže, pa kako ćete da prebacite ambasadu u Jerusalim? Ja kažem, pa prebacit ćemo ukoliko Izrael ne prizna Kosovo, što mi zato odvojili papire od Albanaca. Pa kako ćete, ima rezolucija, ne znam, 2-4, ne znam koja, koja to zabranjuje i tako dalje. Ja kažem, a ti prijatelju znaš da ima i rezolucija 1-2-4-4 koju si ti pogazio, pa mi se sad pozivaš na istu neku rezoluciju Ujedinjenih nacija. I tog sekunda smo prekinuli razgovor i prešli na neku drugu temu, ekonomsku saradnju i sve drugo. A šta će u tom smislu biti sa našom ambasadom u Ukrajini?
Da će biti sa našom ambasadom. Da li će biti izmešteno osoblje ili kako vi procenjujete situaciju? To su tehničke stvari, Lijana. To je ministarstvo spoljnih poslova prati. Pa mislim da su pozvani svi ljudi da napuste Ukrajinu, a tamo je ambasador Aca Jovanović, jedan odgovoran čovjek i ako bude trebalo, mi ćemo uvijek da pomognemo u izmeštanju našeg stanovništva, ali sve se nadam da se to neće dogoditi. Međutim, kada govorimo o ruskim zvaničnicima, imamo izjavu Sergeja Lavrova koji spominje informacije da dobijaju, da se regrutuju ljudi sa Kosova i Metohije, Albanije, Bosne i Hercegovine, da odlaze Sergej da se... Lavrov je veoma precizan u svojim informacijama. Neki veliki lideri to znaju glavninu stvari. Lavrov zna sve. Dakle, ne pričam sad o ovome da dolaze sa Kosova i to nemam pojma da li dolaze s Kosova. Stvarno nemam takvu informaciju. Tražit ćemo od naših ruskih prijatelja dodatne informacije po tom pitanju. Rade naše službe zajedno sa njima i verujem da će gospodin Patrušev uskoro doći u Beograd. On je de facto šef svih službi. On je šef, glavni obaveštajac. Glavni šef svih službi u Rusiji. On dolazi za koji dan u Beograd, pa ćemo i tada tražiti informacije o tome. Ali ja govorim u političkom delu, da Lavrov u političkom delu veoma, veoma precizno govori. Njemu se ne dešavaju greške kao što se nekim drugima dešavaju oko činjeničnih stvari. Dakle, on veoma to precizno poznaje, dugo pamti, dobro pamti, nije lako sa njim razgovarati ako ste protivnik ili ako ste na drugoj strani. Ako govorimo o našim službama, juče je uhapšen u Beogradu čovek koga su verbovale vehabije zbog širenja terorizma. Ko zna koliko uhapšen ovde kod vas u Pančevu, ko zna koliko u Pančevu uhapšen ovih naših kriminalaca, što ima veze. Ne treba građani da se plaše ničega. Pitaćemo vas i to upravo za hapšenje koje je bilo... Ne treba građani da se plaše ničega. Mi nismo već godinu i 4 meseca skoro nismo imali ni jedno mafijaško ubistvo u Srbiji. Ali jesmo imali slike od pre nekoliko dana, odnosno snimke gde ljudi pucaju iz vozila. Nisu uhapšeni. Ali to su bande, ne mafijaške stvari, samo da to razlikujemo. Jesu, ali to se desilo nakon što su to učinili. Mislim, možemo li da sprečimo takve slike? Posle toga smo ih pohapsili sve. Dobro, ali ovu Pančevu smo imali veliku akciju policije. Pa jeste, zato kažem, pohapšeni svi. Morate, znate, ne možete nekog da uhapsite zato što vam se nešto čini. Nego nekad neko nešto mora da uradi da biste ga uhapsili. Ti ljudi se također dovode u vezu sa Belivukom i posebno zato što je Pančeva specifična sredina u tom smislu. Ja to ne mogu da kažem. To sad da li neko od njih je poznavao ili nije, daj da sad baš ne preterujemo da iza svega što se dogodi u Ubu, Boru, Čačku ili bilo gde na svetu stoji isti ljudi. Ali znate da cela Srbija nekako odahnula kad je uhapšen Belivukov klan, posebno kad smo videli sve one monstruozne zločine i mislili smo da je to kraj. Međutim, da li sada postoje neki, da kažemo, kraci ili ogranci te organizacije? Da li tu još ima ljudi koji predstavljaju opasnost? Poštovana Lijana, uvek ih ima i uvek će ih biti. Ali ako vam kažem činjenicu da godinu i 4 meseca nije bilo ni jedno mafijaško ubistvo u Srbiji, to je, čini mi se da ta činjenica govori mnogo za sebe. I to znači da je glava mafije sklonjena, odsečena. Da li ima pipaka, da li ima kriminala? Pa ne postoji ni jedna zemlja na svetu bez kriminala. Pa vi imate više ubistava u Baltimoru za mjesec dana nego u Srbiji za godinu dana. Pričavamo o jednom američkom gradu. Samo da ljudima, da manemo te snove i te ne znam kakve sve priče. Zato ljudi razumeju kako se stvari odvijaju u drugim zemljama. Srbija je veoma sigurna i bezbedna zemlja. Da li uvek može bolje? Da, uvek može bolje. Ali ja mislim da nikada u istoriji od 90. godine na ovamo nije prošlo godinu i 4 meseca da nismo imali mafijaško ubistvo. Kao što nikada u istoriji nismo bili zemlja koja je najbrže ekonomski rasla. Nikada. Evo vi meni kažete u čije to vreme i kad smo mi to govorili da dobro živimo i da se nismo žalili. Možete da mi krenete i od uspostavljanja moderne države od prvog i od drugog srpskog ustanka da mi kažete kada. Pa znate da se ljudi uvek sećaju Tita, bar generacije naših roditelja. Ljudi se sećaju Tita. To govori nešto o svima nama. Sećam se i ja. Lepo bilo. Spakuje nas otac, majka, brat i ja. Uđem u onu 128-icu, obojice i kao klinci krakati onako. Jedva sednemo na ona zadnja sedišta. Spakuje nam kilo paradajza, kilo krastavaca da negde kod Modriče svratimo, ima neka livadica i neki potočić da se napijemo vode, jer u kafani nemamo da potrošimo pare, tu se napijemo vode, ko zna šta sve unesemo u sebe, lepo oljuštimo
krastavac, pojedemo paradajza, malo piletine, sendviča i tako dalje. Treba nam 6 sati dok dođemo do Bugojna, e tamo onda prespava, e onda opet na more još pola dana i vi sad meni govorite to bio bolji život. Ne, nego smo samo mi bili mlađi, pa imamo nostalgične uspomene. I zamišljamo, joj kako je bilo lepo i onda će ljudi da kažu, pa da, smo svi bili negde tu isti. Da li, tu se krije jedna dobra stvar i jedna loša stvar. Prvo, ta loša stvar je, prvo, niko ne želi da bude isti. Ne žele ljudi koji rade 24 sata dnevno, preterujem, naravno, metaforično govorim, ljudi koji rade 10 sati dnevno i bore se, da budu isti sa onima koji ne rade ni sat vremena dnevno. I nemojte da im oduzimate pravo da budu uspešniji. E sa druge strane krije se jedna ozbiljna primedba. A to je da ljudi koji rade isti posao, a žive u različitim delovima Srbije, nemaju iste plate. Tu mi nismo fair prema ljudima koji žive van Beograda, van Novog Sada ili van centara naših najvećih gradova. I upravo zato ulažemo ovoliko u razvoj infrastrukture, zato brinemo o Ivanjici, Arilju, o Dugoj Poljani, zato brinemo o Prokuplju i Pločniku, zato brinemo o Dimitrovgradu, Beloj Palanci, zato brinemo o Grdelici, Vranju, Leskovcu i svakom drugom mestu. Upravo zbog toga. Jer naš posao je da ljudima damo jednaku šansu, a ne da budu jednaki. Jer da budu jednaki u tom egalitarizmu, u utopiji, slobodno živite, ja to da propagiram neću. Da bih se nekom dodvorio i da bismo dobijali glasove. Ja ću da propagiram da ljudi imaju jednaku šansu, a onda izvini, ako neko radi više i ako je neko vredniji, on mora dobije više. Jel normalno da roditelj, da roditelj voli potpuno jednako svoju decu? I sad vi mene pitate ko bolje govori nemački, engleski ili ruski, Danilo ili Milici. Sad ja vama, ona kaže, pa znate, divna su mi deca, volim ih oboje. Ne, moj odgovor će bude, naravno da ih volim oboje. Naravno da ih volim beskrajno, tamo onoliko koliko volim i obožavam i malenog Vukana. Kakve to veze ima sa mojim odgovorom? Naravno da Milica to zna bolje. I sad, prosto, što biste vi sad njoj da zabranite da radi kao prevodilac, jer mora i on da radi kao prevodilac. Ne, on će da radi nešto drugo što voli. Vukan će da radi nešto treće. Sad vi ubedite da je to će da bude vojnik, pa je hoće da bude vojnik. Ali je naučio već da sam kaže, a možda se tata ja i predomislim. I sad, šta sad? Treba da mu kažem, ne, moraš da živiš isto kao i neko drugi ko neće da živi taj život. Dobro, ali kada ste odlukama, kada nema predomišljenja, da li ste vi odlučili da li ćete se kandidovati za naredni mandat? Pa mi razgovaramo o svemu tome, dakle, to je verovatna opcija, ali mi još o tome razgovaramo. Mi smo, ako ste primetili, mnogo pripremljenije, iako smo se bavili državom, državnim poslovima, mnogo pripremljenije dočekali kampanju. Jer ako ćete da mi kažete da su ozbiljno pripremljene poruke, srušit ćemo spomenik Stefanu Nemanji, rušit ćemo Beograd na vodi i ne podnosimo građane Borče i Marinkove bare, ja ne mogu da mislim da su to ozbiljne poruke. Ja premislim da su to vrlo loše poruke, a da neko je samo dočekao kampanju računajući da će mu vlast pasti u ruke kao trula jabuka sa grane. Neće. A da li ste vi spremni još 5 godina da radite to? Da li ste vi lično spremni sad? To je jedno od pitanja koje sebi postavljam gotovo svaki dan. Naravno da sam ovih 5 godina, pa i u prethodne 2 ili 3, mnogo energije uložio i mnogo truda i mnogo rada. Ja mislim da to niko ne dovodi u pitanje ove zemlje. Mogu da me vole, da ne vole, ali to je, čini mi se, nešto što su ljudi primetili. I ne bih voleo da se zakandidujem za nešto, a da nisam u stanju da pružim to isto, ako ne i više. Tako da još razmišljam, a istovremeno se konsultujem i sa ljudima i donećemo odluku krajem februara, početkom marta. Dakle, ja mislim da se 2. ili 3. raspisuju. 3. bi trebalo. A kada kažete da se konsultujete, sa kim se savetujete najčešće? Imali ste i strane savetnike, koga najviše slušate i najčešće pozovete možda kad imate neku nedoumicu? Ja slušam bezbroj ljudi, obično ljudi dođu pa kažu, pošto tako zamišljaju, i to mi svi kažu, kaže, ej, ja sam ti ovo rekao, ja ti se ne ulizujem kao svi oni drugi. I ja počnem da slušam onako. I on nastavlja da mi priča to isto. E, ali ja neću da ti podilazim kao svi drugi. Okay. Izvolite, kažete. I onda mi to ponove po 3. put.
Ja vam kažem, ali mene niko ne podilazi. Mene ljudi dolaze uglavnom da viču na mene jer su nezadovoljni zbog sobstvenih sudbina. Smeju li da viču? Smeju, naravno, to je prirodno, to rade i obični ljudi, a to rade i moji saradnici, zato što morate da poštujete, kao što poštujete sobstvene slabosti, morate da poštujete i njihove slabosti. Uglavnom, ljudi dolaze da se bore za sebe, za svoju poziciju, za svoje mesto. Tako da, ne znam oko čega bi mi neko podilazio. Mnogo više podilaze javno nego što to dolaze da bilo šta rade u razgovoru sa mnom. Tako da, ja slušam ljude i trudim se da čujem ljude. Ja kad sam išao u Nedeljici, ja nisam išao po politički stav. Kao i kada sam išao u Sjenicu i u svako drugo mesto. Ja sam išao da čujem ljude. Da osetim šta je to što njih stvarno mori i muči, koji su to njihovi stvarni problemi. I važno je da slušate ljude. I ja slušam sve. Naravno, ali kome verujete? Sigurno postoji neko koga pozovete kad imate neku nedoumicu i znate da će biti iskreno. Ako mislite da pronađete nekog drugog ko stoji iza važnih odluka, ne. Takve odluke koje su u moje nadležnosti donosim ja. Neke odluke kada me Ana pita, ja joj kažem ovo ne znam, ne mogu da ti pomogne, moraš da doneseš odluku sam. Da li u narednom mandatu predsjedničkom nas očekuju neke teške odluke po pitanju Kosova? Kakav je vaš utisak s obzirom i na sve izaslanike koji su izabrani u prethodnom periodu? To sad ova poplava izaslanika, sad vidim da su i Nemci izabrali izaslanika i to iz Zelene partije, tako da ćemo imati sa Stuarta Pića, imamo naravno Gabe Escobara, Stuarta Pića, Lajčaka Evropske unije, imaćemo sad i ovog Saracena ili Sacena. Manuel Saracen. Kako god da se zove, dakle, tako da... Je li to kao neko formiranje kontakt grupe za Balkan? Samo fali ruski zaslanak? Pa ne, onda će oni... Ne, ali oni to hoće bez ruskog. Da bi mogli da se svi dogovore, da zaokruži i da kažu ostalo vam je malo vremena da priznate nezavisnost Kosova. Ne znam šta je drugi smisao, da budem iskren. Je li očekujete u tom smislu veći pritiski posle izbora? Pa da i... Već sam bio suočan sa tim. Ne zaboravite da... Da ćete se vidjeti uskoro sa Kurtijem. Ne zaboravite kada neko govori, kada me napadaju i obično izgovaraju neistine, ja sam u sred Bele kuće odbio međusobno priznanje. A nemojte da vam govorim koliko je to teško. Samo o tom jednom danu mogu knjigu da napišem. Iako su bili fair domaćini, poštovali su moju odluku. Ali nemojte da vam govorim koliko je to teško. A pitajte ljude, pitajte i Marka Đurića i Vulina i pitajte dvojicu naših ljudi iz Kosova i Metohije kako je to bilo u Briselu kada je trebalo potpišem ulazak Kosova u Ujedinjene nacije. Pa to nisam želao. Dakle, to je mnogo, to vama sad deluje kao pa ja tu sediš tu pa ih tako odbiješ. Kakvi su sve mehanizmi pritisaka, ne biste verovali. Pa deo mojih najbližih saradnika, moraš da prihvatiš to, pa mi smo ovo gledali već sa Koštunicom, sa ovim i sa onim. Uništit ćete, srušit ćete u roku od 10 dana, u roku od mjesec dana. Stotine miliona ulaze za njegovom. Da i? Pa šta s tim? Tako da... Sljedeće nedelje u Monaku i u Španiju. To očekujte. To je velike, mislim da je vrlo dobro da ću se sresti sa princom Albertom. To je čovjek izuzetnog ugleda, izvanredne reputacije u Evropi. Čovjek koji razgovara sa svima. Koji je vrhunski intelektualac, veoma poštovan svuda i mnogo toga može od njega i da se nauči i mnogo novih kontakata da se dobije. Ovo je prva posta posle, mislim, više od 50 godina na najvišem nivou na bilo koju stranu između nas i Španije. Verovali ili ne? Ja to nisam verovao. Dakle, ali nikada Španci nisu... Pa, nismo imali baš sjajne odnose... Ali nisu dolazili, naravno, zbog Franka i svega drugog, dakle, ali ni posle toga Španci nisu dolazili ovde. A ni mi tamo. Išli su ministri spoljnih poslova, išli su svi drugi ministri. Je li pogleda Kosovo u fokusu, s obzirom na to, Lajčak je bio u Španiji? Pa za nas je, pa naravno, oni svi pokušavaju, iako vam to neće reći nikada, svi pokušavaju da nateraju, i to je sad novi trik, ja to očekujem da se desi negde za pola godine, a to je da nekome padne na pamet da Kosovo ubaci u NATO i da time natera ove 4 zemlje od 5 zemalja Evropske unije da priznaju nezavisnost Kosova i da time nas dovedu pred svršen čin. Videli smo i da se sada... Čak i da se to desi. Naš odgovor će biti u redu. Vi ste priznali, ali... Videli smo da su na Minhenskoj konferenciji razgovarali takođe Lajčak i Kurti, zbog čega Srbija nije učestvovala. Pa imali smo mi poziv, ali mi smo doneli odluku i zbog čudnih foruma na koje smo pozvani, ali i zbog ovih poslednjih otkrića
gde ste videli čiji je Išinger bio lobista, koji je vrlo sposoban čovjek, nesumnjivo, dakle, ali plaćen od strane albanskog lobija, zašto bismo tome davali dodatni legitimitet? I recite nam za kraj, evo, posle 5 godina, kada pogledate taj dan kada ste postali predsednik, kakvu ste Srbiju videli 2022. Kakva je sada? Rekli ste da imate neke lične greške koje ste kod sebe primetili. Šta bi bilo naravno drugačije? Naravno da imam, i te greške su stvarne. I te greške su stvarne, ali čovjek je, Franklin Delano Roosevelt je rekao da slava pripada ljudima koji se bore i koji se kupaju i uznojuju i krvi, a ne onima koji viču, kibicu i dobacuju okolo. Koliko god smo imali problema, koliko god grešaka, koliko god muka, uvek smo uspevali da se podignemo i... A čemu su bile te greške? Su to bile odluke? Jesu odluke, naravno. Donosio sam pogrešnih odluka na desetine, a verujem na stotine i hiljade dobrih odluka. To je život. Ja nisam, ne spadam u one bezgrešne tipove kakvima sebe neki pokušavaju da predstave. I teško im je da čuju da su negde pogrešili. Meni nije teško da kažem izvinite. Meni nije teško da kažem izvinite i političkom protivniku kada preteram, a već dugo nisam. I trudim se da... Da li imate nešto što ne oproštate sebi ovih proteklih 5 godina? Pa imam. Imam bar 2 ili 3 greške koje sam napravio, koje su krupne. Jedna od tih je i ta što nisam na vreme razumeo šta se sve sprema onog sekunda kada sam dobio pouzdanu informaciju i na prijateljski način i od obaveštenih struktura da Kina kupuje sve sirovine po celom svetu, da kupuju sve što treba i od hrane, i od uglja, i od gvožđa, i od bakra, i od litijuma, i od svega drugog, da razumem šta će da se desi, jer to je jedan ozbiljan narod, ozbiljno rukovodstvo. I trebalo istog sekunda i mi to da krenemo da radimo, mogli smo po duplo nižim cenama da nabavimo stvari i sve drugo. I ja sam mislio i mislio i mislio i pogrešio sam što to nisam na vreme presekao. Mislim, bolje ikad nego nikad, ali sam veliku grešku napravio. I to je greška koja nas košta. A treba li o svemu tome vi da mislite? Da li ste nekako, da kažemo, usamljeni na tom vrhu u donošenju odluka? Pa to su strateške odluke, to je o tome trebalo ja da mislim. I trebalo je da budem hrabriji u donošenju te odluke, a onda u tom trenutku nisam želeo da potrošimo toliko para i pogrešno sam procenio. Ali da li ste ovakvu Srbiju zamišljali 2022? Da. Zamišljao sam Srbiju, znao sam šta sve radimo, znao sam šta sve činimo i ako mogu to da kažem ovde kod vas na televiziji i u agenciji, zahvalan sam ljudima u Srbiji, zahvalan sam građanima Srbije na podršci. I hvala delu njih na velikoj podršci, sudio bih se ponekad da kažem čak i većoj nego što sam zaslužio, većoj nego što sam očekivao i većoj nego što sam joj se nadao. I sa ponosom i čini mi se veoma marljivo sam obavljao svoju dužnost. Da li sam napravio dosta grešaka, nesumnjivo je, ali da li je danas Srbija potpuno drugačija zemlja, takođe je nesumnjivo. Zemlja koja je bila četvrta po visini plata i penzija 2012. godine od ove 5+1 ili, kako bi zapadnjaci rekli, šestorke, danas je ubedljivo prva u svem, po svakom kriterijumu, po svakom pitanju. Zemlju koja nije imala svoju vojsku, de facto je nije imala. Ne zato što nije imala dobre vojnike, imala je vrhunske, divne vojnike, ali nije imala opremu, nije imala oružje. Vojsku koja je danas ubedljivo najsnažnija u regionu. I uskoro će biti novih stvari kojima će se ljudi obradovati, koje smo još pre 3,5 godine naručili, čini mi se. Stiže iz Kine. I stiže iz Kine, onda će dodatno da stiže iz Francuske, iz Rusije i tako dalje. Mi to kupujemo stalno. I sami pravimo sve više. Ali da završimo odnosu prema ljudima, dakle, mnogo sam zahvalan ljudima i služio sam svoje zemlji, čini mi se, na častan način. Da li ću tražiti podršku ljudi za još jedan mandat, donećemo odluku u narednih 10 dana. Ali nikada i lično neću moći da zaboravim ovaj period napretka, razvoja naše zemlje. I sad gde god da krenete, kad krenete prema Šidu, prema Zagrebu, Ljubljani, 80% fabrika koje vidite, mi smo ih doveli u Srbiju. Kad krenete Beograd, Novi Sad,
80-90% fabrika mi smo ih doveli u Srbiju. Ovo sad zvuči kao da se opraštate. Kad krenete na jug Srbije, 95% fabrika mi smo doveli u Srbiju. Dakle, bolnice, domove zdravlja, kliničke centre, mi smo ih napravili samo nove. 30 godina, tamo od 86. 87. ni jedna nije podignuta. Ili gotovo ni jedna. Dakle, prosto mnogo se toga promenilo, Srbija je na dobrom putu i Srbija je uspela da sačuva i svoju slobodu i mir, da bude poštovanija u svetu nego što je bila, i to su sve stvari na koje sam ponosan, a da pri tome ne dozvoli nikome da je gazi i da ne dozvoli nikome da se brutalno meša u njene unutrašnje stvari. I hvala ljudima na toj podršci i hvala vama što ste me pustili da vas ugnjavim toliko večeras. Hvala vam što ste bili, ali još mnogo tema nismo otvorili. Nadamo se da ćete opet doći kod nas u studio kako bi razgovarali opet. Hvala vam na razgovor. Hvala vam, srećan rad. Hvala i vama na pažnji. Gost vesti bio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Ostanite u Stanjuk. Kako su vam vesti što vam...